Sećat će se ljudi i naših dela, zato je važno šta ćemo da uradimo. Vidim tu budućnost izgrađenih autoputeva, novih bolnica, novih pruga, viših plata, zato što je za nas budućnost u onome što ćemo da uradimo za svoju zemlju, u onome što ćemo da uradimo za naš narod, u onome što ćemo da uradimo za vas. I zato je važno to što se zbiva 3. aprila. I ja vam obećavam da ćemo zajedno postići još mnogo toga, izgraditi još mnogo toga i da ćemo moći da se ponosimo svojom Srbijom. Mir, stabilnost, Vučić.